Bije! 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 Dođi, evo dalje! Bije! Bije! Uja! Ja! Evo! Bijaj! Bije! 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 Puća! Slobodja! Bije! Vidi ovoga. Hej, pravo. Ja bi njega tvrtki kada ovo stavim. Tamo gdje. Ja. Priđu. Jeha, vidite šta ovo radi. Bili. Bili. Otrić! Bija! Bijari! Bija! Bija! Bijari! Bija! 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 Vojska! Vojska je vojska! Otprani! Ona gađa zaista. Ja. Gledajte tu da ne baci parci na tebe. Tu je on zaišao. Dobro, ovdje pet. Prileti pa levu koji... Prileti sada će vidiš na kapi. Ovako je ogao, treljek ogao. Ovako je samo na penca od srđenja. Jej. Gdje god trap stane u lijevi će on trap. Pa nije trap, ovdje je kam. Joj. Joj. Okej. Och. Bije. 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 Poštelju. Biso. Bija. Čeka ne zagađe. Bije. Biso. Bije. Bije eto. Sad je naš. Bija fra. Bija fra. No. I on udara da voda u kubnu. Jej. Kad ne treba. Ne. Bija. Bija fra. Bija. Jo. Vänta. Dobro. Gori izađi. Ja? Izađi vanci. Joj. Vidim se, Utram. Jej. Bis boj. Visok. Ja, bis boj. Bije. Bića. Bis. Bija. Bis, jej. Aj, bis, prav. Aj, ja. Jaj.
Op, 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 op. Hou fram, via! Via! Via fram! Via bort! Via håll! Via! Okej! Via fram! Ja, ja, ja! Ja. Ma šta ti je uvijek?